Gospodin Zlatanov, sve čestitke, prvi bodovi, rekao bih potpuno zasluženo, osvojeni pre svega pametnom igrom onda kada se odlučivalo. Pa tako, videli smo mi prošle utakmice protiv Trnavskog Radića gde smo grešili, ja sam i rekao da treba da izvučemo neke pouke, da vidimo kako se ovoj ligi igra, nije ovo okružna liga, znači treba se igrati na rezultat. Da. Radili smo cele nedelje, dogovarali se, raspitali se malo o protivniku, ekipa Đerdapa, jedna dobra, kvalitetna, mlada ekipa, igraju fudbal, mi smo se danas nadigravali, eto, pobedili smo, knjižili smo prve bodove, što me raduje. Vi debitant, oni, rekao bih, iz kluba koji ima tradiciju, koji igra u Srpsku ligu, jeste sada promena generacija, ali je ipak Đerdap, Đerdap i strepilo se. Tako je, trebalo je da se dobije Đerdap i opet grad, što ste vi rekli, igrali su u Srpsku ligu. Šta da kažem, čestitao bi momcima i njima i našim igračima na fer i korektnoj igri. Mislim da smo zasluženo dobili danas. Bilo je u početku u Grču, znači posle prošlonedeljnog poraza imali smo mali Grč u početku, što ste to videli na terenu, posle toga smo se dogovorili, dali gol na vreme i tako. U periodu kad je gost napadao i kad je pretila opasnost da dobiju meč, vi ste dali taj drugi gol, pa su oni ponovo napadali, ponovo je pretila opasnost i onda ovaj treći gol Manića, za koga bih rekao i za... Ivković. Ko beše drugi? Ivković. Iz Ivkovića da bi trebalo da igraju još bolje. Pa tako je, oni su došli iz Srpske lige, iz Prve lige, treba da se uklope u ovu ekipu, znači još se ne znam, ja sam to rekao i prošli put, imamo 11-12 novih igrača, treba to da se uklopi, da se upoznaju, da se vidi kako treba ovom igraču, kako treba onom da se odigra lopta. Mislim da je danas bilo korektno, mi znamo naše kvalitete, znamo naš napad, da nam je najjači, mi smo gledali da odbranimo naš gol, posle toga da upostimo naše špice igrače, što se i rezultiralo. Ova pobjeda sigurno znači za dalje i zbog rada na treninzima i sveukupno zbog atmosfera. Tako je. Posle prvog poraza da smo recimo i danas igrali da je loš rezultat kod nas, tako daleko bilo. Već treće gostovanje u Beloj Palanci. Bilo bi loša atmosfera u klubu. Jezda se ništa ne rešava, ima 30 utakmica do kraja. Dobro, ali treba pobeđivati. Tako, trebala je ova pobjeda u svakom pogledu. Tako je, pobjeda u svakom. Sve čestitke. Hvala. Samo napred. Hvala.